Dobrodošli u emisiju Vrele gume. Ove sedmice proveravamo tržišne adute Suzuki Vitare. Novi član našeg tima Vesna Nešić upoznaje nas sa Mercedesovim Actrosom. Nastavljamo obilazak najboljih autoservisa u Srbiji. A tu je i transporter Mercedes MB100 koji je upravo postao oldtimer. Uživajte! Za Beograd? Za Paraćin. Može, meni je svejedno. Samo da idem što dalje odavde. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Miodrag. Vesna, drago mi je. Otkud žena za upravljačem ovakvog teretnog vozila? 2001. godine kada sam bila u Nemačkoj i videla krstarice na autoputu, ja sam se zaljubila u njih. Nevjerojatno. Šta si po obrazovanju, po struci? Diplomirani ekonomist, koji je 24 godine radio u struci. Dakle, mi sad imamo diplomiranog ekonomistu koji je 24 godine radio u struci, koji vozi kamion i to ozbiljnu kamiončinu. Vesna, što bi rekli Nemci, ganz novo. Mi vozimo novi Actros L, 1848. 18 je težina kamiona, a 48 je znak za koliko konjskih snaga ima. Znači 480. Koliko ima cilindara? Redni 6. To je dizel, ala? To je tip motora OM471. Koliko sam ja sad upućen u ove stvari, to je zapravo temelj motorizacije Mercedesa što se tiče teškog teretnog programa. Inače, ovaj motor od skoro 13 litara radne zapremine i ljudi moji sa 2300 Nm obrtnog momenta, koji se postiže na svega 1000 obrtaja, što je stvarno onako dokaz da je ovo jedna prava radna mašina. Jeste, jako tih motor. Kada izađe na autoput i kada išalta sve brzine, jako tih motor. Vesna, ono što sam sada već video po ovom dizajnu kamiona koji je prilično futuristički, što se spoljašnjosti tiče, da li ti se čini da je već ovaj kamion pomalo prilagođen već nekim autonomnim vožnjama i vožnjama bez vozača? Pa ovaj je poprilično prilagođen, čak ima i više od onih osnovnih zahteva koje Evropska unija i zakoni propisuju što se tih bezbedonosnih pomoći vozaču tiče. Znači imamo Imamo ovdje sad gužu u saobraćaju. Sad izađe pa nek čekaj da ja tako kad meni izađe kamion ja poludim, a sad šta da radimo to? Da, moramo da imamo u vidu Dobro. da su kamioni jako teški kada su natovareni, da njima nisu startni, da im treba vreme i... Koliko on od 0 do 100? Do 100 ne može zato što je limitiran na 90. A, dakle on je limitiran elektronski na 90. Tako je, da. Kakav imamo ovde menjač? Automatski 12-stepeni menjač i imamo 4 brzine u rikverc. Kad se vozi s prikolicom to naravno ne služi ničemu, ali kad se negde raskače prikolica, da bismo prosto brže obavili tu radnju, da ne bi podigao obrtaje, ima 4 brzine. Da li postoji neki tip šasije, odnosno kamiona i kabine? Ovaj trenutno koji vozimo je low liner, a ova kabina je big space kabina. Šta znači low liner? To znači da je nizak kamion i da može da se prikače prikolice, pošto smo mi vrlo ograničeni sa tim da 4 metra je maksimalna visina koju možemo da imamo, da može da se prikači prikolica sa višim, znači da više stvari može da stane, se podigne krov na prikolici. Koliko je on dugačak sad ovako sve zajedno sa ovom poluprikolicom? 17,75, mi kažemo 18 metara. E sad ono, nešto ja primećujem sada, nema više ljudi moji retrovizora, to su sada kamere. Kako se vi, profesionalni vozači, snalazite sad svojim digitalnim pogledom? Mlađi vozači se lakše naravno navikavaju na novitete. Šta su dobre stvari? Vidim da ovdje ima raznih markera, da ti vidiš celu prikolicu ako se ne varam. Sad nam se upalio marker da je ovaj auto prošao, mi smo dali žmigavac u levo da bi se uključili i on ima tu jako senzore osetljive
A ukoliko držiš led žmigavaca, imaš automobil u retrovizoru. On će te upozoriti da... Sad daje žuto. Žuto da je auto prošao. Da, auto može prođe, ako daje crveno, znači ideš na njega. Znači da mi ne smemo da skrenemo. A ono što sam primetio, ti sad tu imaš čak, čini mi se, i negde gabarite, krajnju tačku prikolice, je li tako? To je ova plava crta. Onda kada pretičeš ili kada te pretiču, ti znaš gde ti je ta krajnja tačka za prestrojavanje. Imaju li oni i nekakvu manu? Ja sam jednu samo manu primetila. Kada su jake baš kiše, i ako padne kapljica, se on malo muti pogled. Ovaj model ima i grejač na retrovizoru, tako da on osuši. Vesna, koja je tebi ovako krstareća brzina kod ovog kamiona? Pa 90 je maksimalna brzina i to je neka okej brzina da se vozi po autoputu. Naravno ne na sporednim putevima, gde je saobraćaj gušći, gde imamo mimoilaženje. Da li praktikuješ da imaš suvozača kad ideš na tvoje duge relacije? To ne zavisi od vozača šta on želi i šta ne želi. Prosto postoje ture koje su double crow, to jest dupla posada, ili single, znači jedan vozač. To zavisi od robe koja se isporučuje i od kupca i isporučioca, šta su njihovi prohtevi. Zato imamo dva kreveta da mogu i dva vozača da vozi. Kaži, molim te, s obzirom da sad, evo, kreneš da voziš, ja sam recimo u Saudijskoj Arabiji vozio 700 km put bez jedne krivine, da li je dosada neprijatelj vozača kamiona i da li ona može naći i opasnost za bezbednost saobraćaja? Jeste, dosada jako može da utiče na zamor vozača. Da, kaži mi, da li ovaj Mercedes Actros ima sisteme koji malo razbuđuju vozača? Praćenje bele linije, upozorenje. Koliko vi isključite to upozorenje, posle 5-6 prelazaka, on se sam uključi jer misli da si ti to isključio, a da ti se spava. Kada sam išla na obuku za kamion, i onda mi je instruktor moj rekao da u kamionu, prvo što imamo visinu, znači imamo jako veliku preglednost, zbog tereta to i moramo da pratimo i moramo da gledamo kilometar unapred šta se dešava, da bismo na vreme odreagovali, jer 40 tona nije lako zaustaviti. Mi vozači profesionalni predviđamo njihove situacije. Tako ovaj kamion isto ono što smo pričali o tim sistemima, on jednostavno ako ga jedan vozač vozi, on će naučiti moj sistem vožnje, kao što smo rekli ovo je nov kamion i on će tek sada da uči. Kako se usporava kamion? Kakve su kočnice? Kamion, nožnu kočnicu koristi, mi kažemo samo kad je baš neophodno. Stvarno? Dakle, nema kočenja? Nema kočenja. Mi imamo retarder ili motornu kočnicu. Konkretno ovaj model ima motornu kočnicu. Povlačenjem na dole na 3 zuba ona usporava. Dakle, praktično imamo 3 nivoa kočenja, je li tako? 3 nivoa kočenja. Isto tako, vozač već iskusan. U zavisnosti od toga koliki mu je teret, ako je veći teret mora ranije da krene da koči. Ta motorna kočnica ima sistem od 400 kW snage. Čoveče, bože, to je stvarno, ali i logično je. Koliko bude tereta? Šta je maksimalna? Maksimalna je težina za kamione sa konvencionalnim gorivom, znači na dizel, 40 tona, a ako ima baterija, ako je električni pogon, onda 42 tona. I koliko? 1000 litara goriva? Oko 1000 litara, 2 rezervara imamo. Ova navigacija ima više funkcija, preko satelita snima put ispred tebe i na taj način ti određuje možda i dinamiku vožnje. Šta se tu dešava? To se zove PPC sistem i on ima mape u sebi i prosto sam određuje da li nailazimo na uspon, ako mu mi ukucamo gde se krećemo, ili na nizbrdicu i po tome sam određuje koliko će vršiti ubrzanje, znači da pripremi vozilo za uspon. Ovaj Mercedes inače čita znakove, sam reguliše brzinu po tom znaku. Ova sedišta su, Vesna, meni fantastično udobna. Čak su udobnije nego u kamperu, recimo, što su ovako najbolja sedišta. Jel oni imaju još posebno neko ogibljenje? Oni imaju ovde 2 vazdušna jastuka koja mogu da se naduvaju za lumbalni i torokalni deo i da još bolje podvuče kičmu. Ovde imamo na dohvat ruke, evo da se vidi u vožnji kako to izgleda kada se otvara frižider. O, pa imamo i frižider. Frižider. Sa sokićem i imamo, evo ga, sok. Šljivovicu, ne. Da, šalim se. Dobro. Inače, kad vozimo, ne pijemo. To smo se razumeli, je li tako? Mercedes ima jednu prednost, ajde da kažemo. Ovo gde je sve crna, ova površina, to se računa kao radni deo, a ta površina žuta, to se računa kao deo za odmor. Kabina je široka oko 2,5 metra, krevet je 2,20 metra dugačak,
ovde bi mogli da stavimo Štimca, Štimaru, a? Mogli bi. Imao bi više mesta nego tamo u Ćuzi kad je bio. Da, i ima ovaj nadušek koji je još pomoćni za... Pa divno. A vidi, ovde ispod mogu stanu i ona dva snajperista. Pa ne baš, ali... I sedišta treba da budu udobna, kao i krevet, i Mercedes jako vodi računa o tome da prosto vozač bude odmoran i dok vozi i kada je na pauzi da spava. Ajde, kaži mi sad ovako zimi, jel imaš grejanje kada spavaš? Tako je, kamion ima jedan sistem koji se zove Webasto. Kabina je već sama po sebi zagrejana od grejanja koji ima i automobil. Imamo tu jedno dugmence, pritisnemo ga, naštelamo temperaturu, neko voli da spava toplijem, neko hladnijem. Kada su dva vozača, gore bude mnogo toplije nego dole. Aha. Pa onda malo bude, ajde smanji, ajde pojačaj, ja? Taj Webasto može da se upali iz kreveta. Aha, imaš i daljinsku komandu, jel da? Jeste, daljinske komande za prozore, da se vratimo na kamere. Zašto su prednost kamera? Kada smo u kamionu i ležimo, recimo, na krevetu, ti ako imaš standardni retrovizor, ti ne možeš da vidiš dok ne ustaneš, razmakneš zavesu, da vidiš šta se dešava oko kamiona. I ti vidiš kameru iz kreveta, možeš da vidiš kameru. Možda osmotriš kamiona. I da vidiš šta ti se dešava oko kamiona. Dakle, ako braća mažnjavaju gorivo, da možeš da... Recimo, mada to kad legne čovjek onoliko umoran, ne moš ti to čuti. Malo sam gledao ovaj kompjuter, vidim da on ima i daljinsku nekakvu komunikaciju sa vlasnikom, sa centralom. Da, naravno, ima praćenje da može da se vidi gde je kamion. Ima praćenje pozicije, praćenje rada motora i potrošnje praćenje. Ono što je meni bilo jednom zanimljivo, kada su mi crkli akumulatori, oni su videli da je pao napon i odmah su znali da je problem u akumulatoru. Da ti kažu Vesna, budi se. Ja sam negde računao, ovi novi motori Mercedesa, da tu negde oko 500 konjskih snaga, štede, boga mi, oko 1200-300 litara goriva godišnje, ako se pređe oko 150.000 kilometara. Da, i sad računajte nekoga ko ima 10, 20, 30 kamiona, kolika je to ušteda. Da li uopšte postoji, kao u automobilizmu, koliko on troši na 100 kilometara? Da, troši, opet, zavisnosti od tereta koji vučemo, prevoznici. Mercedesa vole zato što je imao najpreciznije prikaz na bordu kolika mu je potrošnja. A koliko je to u nominalnim vrednostima? Ajde sad. Od 20 do 30 litara, opet kažem, u zavisnosti od tereta. Ja sam malo zavirio ovaj potpuno novi Mercedes Actros koji je stigao iz Nemačke, prešao 1600 km i bez opterećenja mu je bila potrošnja oko 16 litara. To je zato što je došao bez prikolice, znači samo truk je došao. Moram da kažem da slogan Mercedes kamiona je Truck you can trust, ili kamion koji možete verovati. I ovaj znak ovde je zvezda oko koje se okreće svet. Kako je krenula automobilska industrija, uopšto je ekonomskoj, pa mogu da kažem i globalnoj svetskoj krizi, ili se najbolje prodaju najskuplji automobili, ili one najjeftiniji. U celu tu priču su se umešali naravno i Kinezi koji nude i jedno i drugo. Međutim, nekako, ajde možda i zbog nas novinara, zaboravili su na one stare asove automobilske industrije koji su u svojim kategorijama bili sinonim za pouzdanost, za kvalitet, za dobru cenu u drugoj prodaji, a nisu previše koštali. Jedan od njih je Suzuki Vitara. Dugo godina je Suzuki na neki način oklevao da Vitaru elektrifikuje, sada znamo nam dolazi i električna Vitara, ali isto tako su se potrudili da, uslovno rečeno za običnog čovjeka, ponude i korisne hibride. Potpuni hibrid i blagi hibrid u kojem se danas nalazimo. Ovo je redizajnirana linija Suzuki Vitare 2025. godine. Spolje gledajući, nema tu nekih velikih noviteta. Suzuki je kod Vitare malo sredio stil sa novim dizajnom rešetke hladnjaka, sa horizontalnom hromiranom trakom, novim dizajnom prednjeg branika i novim krovnim spoilerom. U sve te promene možemo dodati da je Suzuki Vitara sada jedan veliki, ali vrlo elegantan automobil, a same njegove proporcije koje se ogledaju u dužinu od gotovo 4 metra i 20 cm sa 2,5 metra međuosojinskog rastojanja odaju javnu tajnu o velikoj količini unutrašnjeg prostora. Imamo dovoljno prostora za ramena, dovoljno prostora za telo. Automobil je ovako
prosto rečeno iznutra vazdušac, dakle imamo potpuni pregled, ima mnogo staklenih površina i vozača i ostali putnici imaju odličan pregled ne samo na put, već evo, kad imamo prilike i na ovu divnu prirodu koja nas okružuje. Sedimo povišano, dakle imamo odličan odnos između sebe i puta, imam i dovoljno prostora za glavu i nema onog laganog, ali iritirajućeg dodirivanja kose sa nebom automobila. Dakle, apsolutno, što se tiče komfora, Suzuki Vitara je automobil koji je položio i mogu slobodno da kažem da je u ovoj kategoriji jedan od automobila koji nudi najviše. Unutrašnjost, pa evo vidimo, tu se nije mnogo odmaklo od prethodnog modela. Plastika bi oko mogla biti bolja, međutim znamo dobro Suzuki kad to sklopi, kad napravi, kad namontira, to traje decenijama, pa samim tim smo i u situaciji da kažemo mogla bi biti lepša, ali veoma kvalitetna, mogla bi biti lepše dizajnirano, ali opet ne umiremo u lepoti, već u onoj praktičnosti, a Vitara tu nudi zaista mnogo. Ispred mene imam klasičan analogni sat, ja to ljudi volim, bez obzira na sve ove digitalizacije nekako. Vjerojatno ja i moja generacija kad sednem u automobil pa vidimo ove cajgere ispred sebe, sa malo nešto digitalnih funkcija u sredini, prosto nekako naša krv opet počne da struji kroz žile. Jednostavno, to su elementi sa kojima smo odrasli i stasali i evo, sada smo na neki način još uvek možemo da ih koristimo. Centralni displej je takođe promenjen, on je sad osetljiv na dodir, a vidimo, malo je tu on staromodno smešten, sad tu ne možemo mnogo da biramo, tako je kako je, a ono što bi prigovorio, odnosno prethodni model, to je ovaj deo ovde gde se nalazi kamera koja posmatra vozača, dakle, veliki brat posmatra vozača, evo već sad, kad ja skrenem malo pogled sa puta, upozorava me, kaže, mi odraža gledanje na puta, ne u kamere. Tu je nekada bio klasičan sat, sada je tu oko kamere i to je možda što mi u ovoj našoj retro priči ovih instrumenta nedostaje. I mislim da su napravili grešku što to nisu zadržali, bio bi odličan štos. Displej klima uređaj je takođe izdvojen, veoma je lepo dizajniran i mogu kažem da je onako ceo automobil izuzetno prost i jednostavan za upotrebu. Imamo i grejanje sedišta koje je pohvalno, jel da, kad dođu malo hladniji dani. Nazad se sedi isto dobro, prostora za glavu ima, za noge ima. Ono što, eto, ne može sve da se stavi u 4,2 metra i mnogo prostora za putnik i veliki prtljažnik. Možda najveća mana Suzuki Vitara je relativno mali prtljažnik u odnosu na konkurenciju. On je negde oko 360 litara. Mogu je biti veće, ali sedišta se obaraju, tako da ovde nema previše opreme, uključujući šestostepeni manuelni menjač, ali bez obzira na sve to, ja nekako uživam u vožnji. 1,4 litarski turbo benzinac je do nekog režima od 3,5 do 4000 obrtaja, isto veoma tih. On raspolaže sa 110 konjskih snaga i njemu još doprinosi mali elektromotor od 16,5 konjskih snaga koji je u tom paketu lakog hibrida, što znači da sve zajedno imamo negde oko 125-126 konjskih snaga, što je za ovu 1200 do 1300 kg tešku karoseriju sasvim dovoljno za nekako, ajde da kažem, prosečne performanse. Obrtni moment od 235 Nm bi mogao biti nešto viši kada govorimo pre svega o off-road pretenzijama ovog automobila, jer Suzuki Vitara je, pa ajde mogu da kažem, uz Dacia Duster i još poneki model, jedan od retkih SUV modela koji nisu previše skupi, a koji su nekako namenjeni i za vožnju po gradu i za vožnju na autoputevima, ali isto tako i za dobru terensku snalažljivost. Odstojanje od tla od 18 cm je sasvim dovoljno za ozbiljne ambicije i ono što je jako važno da ispod 30.000 eura možemo dobiti Vitaru sa automatskim menjačem i sa pogonom na sva 4 točka, što je stvarno u odnosu na sve što pruža ovaj model vrlo prihvatljivo. Do stotke stiže za neki 9,3 sekunde, maksimalna brzina je 195 km/h, dakle praktično negde u proseku klase. Dinamika vožnje nije loša, ukoliko se radi malo više na menjaču, bar kad je u pitanju manuelni model, očekuje se od vozača da bude malo vredniji, da bi se iz motora izvuklo što više snage i nekako kompenzovao taj relativno mali obrtni moment. Ono što je još jako bitno reći, to je da je upravljivost solidna, nije onako da kažem za čistu peticu, međutim, u odnosu na kategoriju kojoj pripada, zaista dobro vladam upravljačem, dobro sluša i na neki način, kao što sam već rekao, pravo je zadovoljstvo voziti ovaj automobil ukoliko nismo previše agresivni.
U tom smislu i potrošnja koja je negde ispod 7 litara na 100 pređenih kilometara, u gradu troši oko 6 litara, tu naročito pomaže ovaj laki hibridni električni sistem, zato što štedimo najviše goriva. Međutim, ako izađemo na otvoreni put u malo agresivniju vožnju, ta potrošnja će preći 7 litara, ali neće premašiti 8 litara, što je takođe jako pohvalno. Sve u svemu, Suzuki Vitara nove generacije položili što se tiče stila i što se tiče vozačkog osjećaja i što se tiče jednostavnosti interijera i naročito što se tiče komfora. Ukoliko tražite automobil koji nije previše upadljiv, a koji će vas bez ikakvog problema služiti godinama, pa da ne kažem možda i deceniju, i da na kraju možete dobro da ga prodate, to je sigurno ovaj automobil. U baznoj verziji koju mi danas vozimo, on košta negde oko 22 do 23 hiljade eura, one maksimalno opremljene su tu negde oko 29 hiljada eura, tako da možemo reći da se Suzuki potrudio da ponudi jedan širok segment modela koji će dobro parirati konkurenciji. I sad evo, na kraju krajeva zaključujem, možete da birate da li želite dobru, proverenu klasiku ili avanturu sa kineskim hibridima. Pa ne znam, razmislite sami, ja sam rekao što se Vitare tiče, sve što je najbitnije. A i o Kinezima smo dosta toga pričali. Vidimo se, živjeli! U obilasku najboljih autoservisa u Srbiji stižemo u predgrađe Zemuna, u auto kuću koja već decenijama svojim poslovanjem postavlja najviše standarde na tržištu motornih vozila. Auto kuća Kole osnovana je 1995. godine. Trudimo se da pokrijemo sve usluge vezane za vožnju automobila. Od prodaje novih vozila, polovnih vozila, limarija, farbarija, elektrika, mehanika, rent-a-car, tehnički pregled i registracija. Takođe, novo u ponudi imamo i servis električnih automobila. Izbor kvalitetnih motornih ulja i maziva jedan je od opredeljujućih faktora kada vozači poveravaju svoje vozilo nekom servisu. Tokom dugog niza godina trudili smo se da za naše komitete odaberemo najbolje. Tako smo se odlučili i za Orbico, koji je ovlašćeni distributer za Shell ulje. U auto kući Kole dobro znaju da je odabir pravog dobavljača preduslov za dobro poznat nivo usluge koji pružaju svojim komitentima. Ono što znamo jeste da radimo sa sertifikovanim proizvodima koji garantuju vrhunske performanse i kvalitet. Ono što je bitno jeste da iza svakog Shell proizvoda stoji testirani kvalitet, tehnička podrška i garancija. Kako ocenjuju u ovom servisu, novac uložen u motorno ulje iza koga stoji tradicija i ekspertiza uvek će značiti uštedu u odnosu na cene popravki kvarova koji mogu nastati korišćenjem neodgovarajućeg ili nekvalitetnog motornog ulja. Za nas i naše klijente bitno je da imamo originalno ulje. Neodgovarajuće ulje može izazvati u motoru razne kvarove. Na primjer, jedna zamena turbine košta kao 50 zamena ulja. A kada upotrebite sertifikovano ulje za motor vašeg vozila, rezultati su očigledni. Zahvaljujući optimalnom viskoznom indeksu i aditivima protiv trenja, motor diše lakše, auto ide mekše, traje duže. Sve su to aduti korišćenja originalnog ulja kao što je Shell. Često nas pitaju da li korišćenje neodgovarajućeg ulja može da utiče na garanciju. Odgovor je da. Ukoliko nije korišćeno pravo ulje, proizvođač može odbiti garanciju. Servis mora dokazati uzročno-posljedničnu vezu, ali kupac rizikuje komplikovanu reklamaciju. Često se postavlja pitanje da li je važno ulje menjati u propisanim intervalima. Odgovor je da. Proizvođači definišu intervale u skladu sa hemijskom stabilnošću i aditivima ulja. Nažalost, na tržištu postoji veliki broj falsifikata kada je reč o motornim uljima. Kako prepoznati originale? Kupujte samo od ovlašćenih distributera. Obratite pažnju na hologramske nalepnice, serijske brojeve, kvalitet štampe i na neotvoreno pakovanje. I u zaključku, sa kompanijom Auto kuća Kole i Orbicom dobijate kvalitetnu servisnu uslugu i originalno ulje.
Okolina Bačke Topole, jesen 2025. godine. Vozimo se u Mercedesu MB100, preteči današnjeg Vita. Ovo je primerak iz 1995. godine, praktično završna evolutivna faza druge generacije. Čontoše, uobičajeno pitanje šta je ispod haube? Ispod haube je dizel motor od 2400 kubika, ohm 616. Razvija 75 konja. Ima obrtni moment 138 Nm. I kako se sve to prevodi u performanse? A to tako da do stotke ide 31 sekundu i krajna brzina je 125 km/h. Pošto je sve ovo bilo itekako skromno, ponuđene su dve AMG opcije. Prva na bazi istog bloka imala je turbo punjač, čime je konjaža podignuta na 95. Motor oznake OM617 imao je 3 litre i razvijao je čak 127 konjskih snaga. Negde pred kraj proizvodnje 1995. godine ponuđen je i dobro poznati Mercedesov petocilindarski dizelaš. Proizvođač ovog transportera bila je kompanija Mercedes-Benz Espanja. Prva generacija nije izvožena u zapadnu Evropu, ali druga generacija, lansirana 1987. godine, jeste. Naravno, proizvođen je u uobičajenim karoserijskim formama, kombi, minibus i šasija. 1992. godine, po nalogu iz Stuttgarta, dolazi do jednog malog facelifta, pa da vidimo o čemu je reč. Prednju masku su izbacili malo koso i stavili su veće farove da bude bezbednije. Kritičari neretko kažu da antikorozivna zaštita nije baš bila na najboljem nivou, a i da je šasija imala svojih slabosti. Šta je to za tebe značilo u restauraciji? Dole ono što je poprečno, one držače, to su propali. Zato što fabrički napravljeno od valima, tako je savije. I ako slučajno uđe unutra vlaga, a to nije kod ovih neki veliki štos, i onda to propadne. Zbog toga sam zamenio one poprečne 5-6 komada, ono što drži gore za šasiju. Kakav je doživljaj vožnje? Doživljaj ovako nije neki sportski auto, ali solidan, lepo ide, jednostavan, nema nikakve elektronike, tako da super. Ja ću još dodati da sam naprosto oduševljen kako radi grejanje, što je itekako bitno u ovom periodu kasne jeseni. Da smanji malo? Ne nikako. Proizvodnja MB100 u Španiji prestaje 1996. godine dolaskom Vita. Turski BMC nastavit će licencnu proizvodnju, uglavnom će zadržati šasiju, a što se tiče karoserije, pa tu će biti slobodan stil. Kao treća generacija, MB100 proizvodi se u Sangjongu i kineskom Saiku, ali pod nazivom Istana. Pre svega zato što je Indonezija bila jedno veliko i zahvalno tržište, pa je samim tim nazvan rečju koja na indonežanskom jeziku označava pojam palata. Pa sad vi vidite, palata je li? Toliko za ovaj put. Do sledećeg susreta sa ekipom Vrele gume, doviđenja i budite bezbedni u saobraćaju.